Olimpijske igre u Parizu 2024. krenule su, utakmice se već igraju i već na prvim fudbalskim mečevima došlo je do situacija neviđenih, neplaniranih, ali te stvari se dešavaju kod nas u fudbalu, da publika upadne u teren. Ovog puta ispričat ćemo vam priču o utakmici Argentina-Maroko. Da kažem, Argentina je u tom meču bila favorit po našim igračima koji su igrali čak ono 1x, ovi sigurni. I u, da kažem, negde kažu 96. minutu, negde kažu 106. negde u 116. minutu. Znači, 90 minuta je regularno vreme, ali je sudija produžio nadoknada vremena zbog razne situacije, ja sad to ne znam. I uglavnom, u tom nekom minutu poslednjem, Argentina koja je gubila 1-0, 2-0, 2-1 i u tom zaustavnom vremenu, u poslednjim sekundama, malte ne, daju gol i bude 2-2. I odjednom, Marokanci imaju puno navijača u Parizu, flaše, čaše, papir, ne znam šta sve nije bilo na terenu i upali su na teren. Sudija automatski svirao kraj prekid utakmice, ali mislim da je pokazao da će da gleda VAR zbog gola. Kod gola je lopta dva puta udarila u preč. Ko ću da vam kažem, neviđena situacija, treba pogledati ko je u situaciji. I otišli su igrači u slačionicu. Posle dva sata, neko kaže dva, neko kaže sat. Sad da ne lupim ja tačno ne znam koliko. Uglavnom, posle duže pauze, sudija je pozvao igrače da dođu na teren, jer je trebalo da se odigra još 3 minuta. U međuvremenu im je pokazao da je VAR rekao da je ovome bila vrh kopačke u ovaj ofsajdu. Ja mislim da taj VAR kvari igru. Samim tim što nešto ne obori tiket, nego pa ne možete za sve VAR. Mislim, ono, te ofsajd, kopačka, vrh kopačke, pa ne znam. Mislim, ili bilo mi ruk, mislim, nije ništa, sve drugo regularno. Tako da, kad su poništili gol, navijači su naravno mislili da je gotovo, izašli su sa stadiona, igrači su izašli na teren, zagrijavali se jedna i druga ekipa 15 minuta. Za ta 3 minuta rezultat je ostao 2-1 i problem je u tome što ne znam čemu to vodi. Ja se slažem da VAR u tenisu odlična stvar. Onda ne može da se vidi u brzini da li je lopta zakačila ili je ulicko ono od ovaj linije, ali za fudbal, košarku, falu u napadu, te mislim, i gledali ste utakmicu Dinamo Kijev Partizan. Penal koji je dosuđen za Partizan posle 2-3 minuta igralo, nije se znalo. Ova dvojica su ležali i onda je sudija došao tamo i pokazivali su na VAR i on je dosudio penal. Mislim da VAR kvari dinamiku igre, mislim da će u budućnosti to morati nekako, kako ti kažem, da li veštačka inteligencija da odmah to reaguje, da kaže jeste bio brzinu nekom, da se javi. Ja drugačije ne znam, jer inače ono, akcija traje, fudbal je bio dobar što se fudbala tiče, ali mislim da te neke novine koje uvode sada iz drugih sportova, ja mislim da je to iz kriketa to što uvode sad u fudbalu kod nas.